I pozdrav svima ljudi, Bovan Đorđević sa vama i ljudi, danas sam ovde samo da bi vam najavio, bit će ovo kratak video. Izvinjavam se što nisam dugo snimao, kako da opišem, ne da me mrzelo, ali nisam ni mogao, izlazio sam napolje, bilo mi je dosadno, malo mi je bilo dosadno snimam, ali odlučio sam se da snimam, da će svaki drugi dan da izlazi novi video ili će možda da bude daily upload za ovaj kanal. Nisam siguran za daily upload, ali ćemo da vidimo kada ja to sve započnem. Ili će svaki video, rekao sam već, to ponavljam što sam takva budala pa ponavljam. Ili će da izlazi svaki drugi video za vi... ili će da izlazi video za video ili ti daily upload ili će da izlazi video pa da sačekam dan pa jedan još je posle to još jedan video. Ja sam sam sebe zvonio, a valjda se razumeli. Ili će da izađe daily upload, ne znam da pričam, zanemarite to, ili će da izađe daily upload ili će da izađe svaki drugi dan novi video. Do tad razmišljat ću se i pišite mi u komentare pitanja za Q&A. Da, pitajte me pitanja, ja ću da vam odgovorim na ta pitanja i pišite mi šta mogu da snimam u ovo vreme, da li gaming malo, jer sam zadnje video sam sve gaming, da li... What the fuck, srce mi je stalo od ovo ovde. Oh my god, Oh my god, pomeri to, jel se sad vidi? Srce mi je stalo. Da li bi želeli video kako ću da is... Okej. Zanemarit ću to. Ili hoćete da snimam neki malo strašni video, neka obrezivanje duha, bila je šala, uzet ćemo da istražimo neko napušteno mesto, neko ukleto mesto, malo vlog po selu na neka mesta gde ne smeju drugi da idu, samo ja sam idem jer imam hrabrost. Ko sme di nek ide, nek dođe na adresu. I kad dođe na tu adresu, može da ide da istražuje. Zbog to, ovo je bio, rekao sam, kratki video. I to je to. Pozdrav. Čuti tamo! Te ljudi što sam ponovno dali, zaboravio sam da vam kažem da ostavite like, da se subscribe-ujete, imate dolje jedno crveno dugme, udarite ga, postane sivo. Komentarišite za Q&A kao što sam rekao. I to je to. Sad mogu kažem. Što ti tamo?